Zbog nepovoljnog vetra 150 pilota u sredu nije letelo. Zajedničko prvenstvo Poljske i Srbije traje do subote. Da bi takmičenje bilo uspešno, potrebna su tri taska, odnosno leta. Tako da organizatori i takmičari nemaju razloga za brigu. A ističu da je prvi dan takmičenja bio veoma uspešan. Problemi su, što kažu, to su sve pratići, pokušavamo da to sve rešimo. Što se tiče vremenskih prilika, generalno oni nisu toliko loši, ali ovo malo pojačanje vetra u popodnevnim satima, to nam remeti neku priču koju mi baš očekujemo da bi bilo to idealno, što kažu, za trke, ali u principu smo zadovoljni i kako će vreme da bude do kraja takmičenja. Sve ide po planu, to nam je najbitnije. Znači, juče je bila trka, dobra je, lepa trka, zadovoljni su ljudi. U jednom trenutku smo je stopirali, to je već bilo pred kraj, već su ljudi stizali u cilj zbog nekog pojačanja vetra, ali u principu svi su zadovoljni sa tim prvim danom letačkim, tako da očekujemo i danas i sutra i preksutra isto tako trke, tako da nadamo se, što kažu, da će nas poslužiti vreme. Are not evident, so it's not the easiest way place for flying. Jučerašnji let nije bio lak, ali ni toliko težak. Uslovi za letenje nisu bili idealni. Nije tako lako leteti pod nepredvidivim okolnostima, ali to čini let interesantnijim. Leteli smo 65 km. Zahvaljujući jakom vetru, nekoliko pilota je došlo do željenog cilja. U svakom slučaju, bilo je ovo zanimljivo takmičenje i novo iskustvo. Ipak, takav let zahteva mnogo predviđanja, razmišljanja i planiranja. A lot of predicting, a lot of technical planning, so it's not easy, it's very good, we like it. Uslovi za let su bili prilično dobri, tako da smo uspešno stigli do cilja. Nadam se da će do kraja nedelje biti još uzbudljivije i da će takmičenje između Srba i Poljaka biti još interesantnije. Nisi prvi put na Kopaoniku. Kakvi su tvoji utisci ove godine? Ove godine imamo bolje vremenske uslove, a mislim da svi Poljaci uživaju na ovoj planini, jer su ljudi ovde gostoljubivi i uvek je lepo biti ovde. Ovo prvenstvo zajednički organizuju Vazduhoplovni savezi Poljske i Srbije i Paragliding klub Golija. Pa za sad stvarno sve dobro protiče. Eto, pokazalo se da ovi naši planovi od pre možda desetak i više godina kad smo govorili, možda nam neki nisu ni verovali da ćemo od Kopaonika napraviti svetsko letilište svetskih razmjera, kao što možda ima možda samo 5-6 destinacija u svetu. Možda je bilo preambiciozno, ali evo, vidite, imali smo ovde i evropsko prvenstvo, imali smo i svetski kup, imali smo, što sami ste rekli, velika prvenstva. A evo sad, otvoreno državno prvenstvo Poljske i Srbije. Poljska je inače jedna od najmasovnijih, da kažem, paragliding sila u Evropi. Mnogo brzo rastu i razvijaju se i odlučili su ove godine zajedno sa nama da ovde na ovoj predivnoj planini održimo ovo paragliding takmičenje. Tu naravno ima i dosta drugih nacija, obzirom na to da je ovo otvoreno državno prvenstvo. Tako da imamo iz Azije, iz Amerike, Južne Australije, tako da, eto, ide sve po planu. Pre svega, ne treba zaboraviti ljude koji su započeli uopšte ovaj sport u Srbiji pre možda, dajde kažem, to je bilo početkom 90. godina, kad je upravo na ovoj planini održano prvo državno prvenstvo Srbije, odnosno tada je to bilo Srbije, Crne Gore ili Jugoslavije. Može se reći, da, Jugoslavije ta još bila. To je bilo početkom 90. godina. To su ljudi koji nekad njih i danas su ovde sa nama, počeo Zorana Petrovića, Gugija, Boja Ivanovića, još nekih. Kasnih generacija koji su praktično bili njihovi učenici i nas koji smo stasali kasnije, postali instruktori pa napravili neke nove pilote i tako dalje. Znači, ta jedna masovnost koja je zavladala Srbijom izrodila je i mnoštvo klubova, mnoštvo škola, tako da je to jedan od tih klubova i Golija iz Raške koja je praktično najzaslužniji, da tako kažem, krivac što se ovde dešavaju velika takmičenja, naravno u sam savez i ostale pilote iz Srbije i Ministarstvo omladine i sporta i tako dalje. Ovo takmičenje ne bi bilo uspešno bez volontera iz Raške. Pa posao naravno da nije težak, baš štede nas organizatori. Poslovi su različiti, uglavnom je to saradnja sa takmičarima, pomaganje u organizaciji i to.
Kancelarija za mlade Raška je uvek na raspolaganju svim našim organizacijama, udruženjima i sportskim organizacijama i uvek smo tu da pomognemo bez obzira na tip događaja. Ovo je jedna od aktivnosti gde Kancelarija za mlade pruža pomoć. Kao što ste rekli, tu je 17 volontera. Moram da kažem da prenesem utisak svih volontera da su veoma zadovoljni, da je takmičenje organizovano na najvišem mogućem nivou i da su i učesnici i naši volonteri veoma zadovoljni. Prvenstvo Poljske i Srbije u paraglajdingu, disciplini prelet, trajaće do 19. avgusta.